kako i gde provesti letnji odmor ove godine i izbeći moguće rizike usled virusa korona ako krenete van granica naše zemlje. Grčka je i dalje prvi izbor turista iz Srbije, a put može da vas vodi preko Makedonije ili Bugarske. Redovno održavanje vašeg četvorotočkaša je važno, a to podrazumeva između ostalog proveru akumulatora, ulja, filtera i kočnica. Imajte na umu da servis blagovremeno zakažete jer se red čeka kod proverenih majstora. Ljudi koji redovno održavaju kola, znači makar taj jedan godišnji redovan servis ili 15.000, to je neka norma kod većine proizvođača, većina ljudi generalno inače pre, da kažem, odlaska na put, pre odlaska, pre letnje sezone, sredi auto, tim sad korona situacijom se samo to pojačalo, tako da umjesto da ima manje posla, ima više posla. Jer sad ljudi se više odlučuju zbog bezbednosti, privatnosti, intimnosti da putuju svojim kolima. U letnjem periodu i pri višoj temperaturi trebalo bi koristiti letnje pneumatike, jer se neodgovarajući brže troše i mogu dovesti do nezgoda u saobraćaju. Letnja guma je prilagođena letnjim uslovima vožnje i mnogo je sigurnija i bezbednija nego zimska. Puno ljudi neće da menja pa vozi cijele godine zimske gume, međutim, zaustavni put je mnogo duži, guma se mnogo više troši, bučnija je, veća potrošnja goriva. Bezbedno putovanje u sezoni, ali i van nje, podrazumeva i čist automobil. Važno je skinuti nečistoću sa svih površina, pre svega stakala, guma, blatobrana i delova netoliko pristupačnih.